Sa nama je i glumica Nevena Šarčević. Ono što je zanimljivo jeste da vas svi znaju po ulogama u hit serijama Sinđelić i Urgentni centar, ali i mnogim predstavama. Ja bih vas pitala na samom početku šta vam je draže. Znam da svi vi glumci kažete ne možemo da odlučimo da li nam je draže kada igramo predstavu ili glumimo u filmu, ali kakav je vaš stav? Prvo dobro jutro. Dobro jutro. Rano dobro jutro. Mogu da se odlučim i odavno sam se odlučila, to je sedma umetnost. Evo, danas sam sa sedmom silom, a sedma umetnost mi je Milija. A i sada pravim jedan film sa moja tri saradnika. Tri muškarca saradnika, pošto oni rade za me. Hoćete nam otkrijete o čemu se radi? Hoću. To će biti jedan internacionalni kratkometražni film, pošto poznajem puno glumaca i u Rusiji, i u Italiji. Biće u tom mom filmu. Polako, eto, ulazim u te rediteljske vode. Dobila sam jednu lepu ideju tokom korone. I pošto ja puno trčim i šetam, tad sam polako pisala. To jest, prvo sam na diktafon snimala, pa sam posle napisala scenariju, ali imam super saradnju sa svim i našim italijanskim i ruskim glumcima i to sam objedinila. Moji saradnici su, evo, ja ih uvek tako pozdravljam, Rade, Žiks i Igor. Da, ono što je zanimljivo kada ste već pomenuli, rekli ste da za vreme pandemije koronavirusa vi ste radili na sebi i prosto su navirale ideje. Koliko je ova pandemija, sem što nam je donela zaista mnogo loših stvari i ograničila nam u dobroj meri život, koliko je donela još dobrih stvari? Pa uvijek, tako je. Pa evo, gledam iz svog ugla, naravno. Pa te ideje zaista naviru, jer kad ste u četiri zida, možete da iskoristite na dobar ili na loš način. Introvertnost je uvek dala neka velika dela i neka velika otkrića. Ja mislim da će 2022. Zaista ekspandirati. Ajde, to uvek spominjem i šalim se kad gostujem, čekaju na sledeći taksi, ali ko zna šta sve još. Tako da i kod mene ekspandiraju razne ideje, evo, te introvertne poslove, ja ih zovem introvertni, pisanje scenarija, prevođenje knjige, čak i učenje jezika, jer moraš da si zakovan za stolicu da bi nešto naučio. Dobro, vi konstantno radite na sebi, to je ono što je opšte poznato kada ste vi u pitanju. Hvala. Šta je to sada što radite na sebi? Šta je to zanimljivo? Na čemu? Ako se baš pitaš šta radim na sebi konstantno... Ja znam, s obzirom da smo se vi i ja razgovarali, informisala sam se, ali prosto mislim da zanima i naše gledalce. Pa ako hoćete i koliko želite da im otkrijete. Pa uvek radim na sebi. Nikad nisam nešto ni prestala i to me je i razvilo. Duhovni rast i razvoj. A na što konkretno mislite, pošto ima više stvari? Pa evo, vi krenite od početka. Znam, prvo, evo, možemo da kažemo, vi ste zaštitno lice Skadalije i znam da to nije, zašto je baš ovo uvertira, zato što ste se pripremali za mnoge stvari koje se tiču upravo toga, je li tako? Pa možete da krenete od toga, onda će sve samo prosto da... Tako je, ima kod mene zaista dosta filova i to je dobro. Sve je povezano. Sve je povezano. Baš pre 10 godina su mi govorili, e pa Nevena, ti se odluči za jednu stvar. Gde sam ja predvidela ovo vreme koje će negde, predosetila, ajde da tako kažem, koje će doći. I sva ta moja znanja su meni zaista poslužila. I ona se kao ušće poslovi ulivaju jedno drugo. Skadarlija mi mnogo znači. To je moj neki lični temelj sa postojbinom, sa Srbijom, koju naravno volim i jako ja putujem i idem dalje. Isto ostavili pečat i trag tamo prosto. Hvala. To mi je drago, opet za neko kratko vreme u odnosu na neke druge koji su duže, da me publika jako podržala i to je moja publika iz Skadarlije. I ja ih imam i na društvenim mrežama i zovu me. Zaista taj temelj tamo koji sam izgradila mi za druge stvari posle dosta značio. Da, vi ste preveli i sa italijanskog na srpski, je tako, knjigu holivudskog producenta. Tako je. I voljela bih da nam otkrijete i o čemu se tu radi i kakva je saradnja možda na pomolu.
taj projekat internacionalni, sa internacionalnim ugovorom za kompaniju Entertainment Jervolino, mi je zaista puno značio u onom prvom, ja to zovem, zaključavanju. Jer kad prevodite, vi ste zaključani, bila korona ili ne bila. Kako sad to jedna glumica prevodi? Pa eto, ima i obrazovanih glumica, moramo i to da kažemo. Prosto nije sve, znači u svakom žitu ima kukolja i treba isticati, to sam odlučila. Hoću da ističem ono što znam i što umem i ne dam i vrlo branim, a ono što ne znam prepuštam drugima, po principu ono osnovne i srednje škole. Ko dobro govori francuski, nek se istakne, a biologiju ću prepustiti nekoj drugoj drugarici iz odeljenja. Tako i ovo. Znači, ja sam te jezike izgradila kao svoje mostove. I to je moje pravo, legitimno. I zato sam brža. Normalno preko reke brže pređem. Sa svojim mostovima, sa četiri jezika. Prvo, prevođenje knjige uopšte nije lako. Kad gostujemo, kad snimamo, pomenuli ste predstave. Nisam ja imala puno toliko predstava koliko sam igrala u serijama i filmovima jer sam se na to koncentrisala. A posle sam se i koncentrisala, sam tako želela po nekom habitusu kao Jonathan Livingston, Galeb. Ja ne letim zarad hrane nego zarad leta, zarad kruga. Takav sam Galeb. Tako da sam ekspandirala u inostrane castinge, ponajviše u Italiju, ali sam se raširila sad i na neke druge zemlje, jer mi je to obezbedila ova internacionalna nagrada o kojoj ćemo pričati. Samo da se vratim na Andreju Jervolina i knjigu. Kažem vam, prevođenje nije lako, ali je zanimljivo i sublimacija onog rada što ste vi stekli, ja najpre na Filološkom fakultetu, potom i sa Milanskog univerziteta, a potom u radu sa svim Italijanima sa kojima sam sarađivala. Dešavalo mi se da tokom prevođenja lupam stvari, pa zovem, pitam i sestru i mamu kako sam ovo rekla. Da, ne možemo, izvinjam se, moram da vas prekinem, vi predajte na akademiji. Da li je to tačno? Tačno je. Imamo od malo vremena i ja želim sve da vas pitam, da, s obzirom na to da... Bogata torta. Tako je, bogata. A posle mene ćete da se ugojite. Pa dobro, sad zavisi. Kakav nam je metabolizam? Dobro, dobro. Ko može da me svari? Ne može svako, ili tako? Da, i to je zanimljivo, ali ostavit ćemo za neke druge teme. Dobro, naravno. Da, u ovom tranzicionom periodu to mi je izuzetno značilo. Predajem film na akademiji, jedan lep, pristojan posao i zaista rad sa vrlo malo mlađima od mene mi je mnogo značio i svakako lepu saradnju imam sa akademijom, tako da sve što je nešto lepo gde podržava znanje meni jako znači, svakako neki reciprocitet i u materijalnom i u znalačkom smislu. A što se tiče knjige, trebalo bi uskoro da izađe, međutim korona nas je zadržala i zaista velika odgovornost mi je bila, jer sa internacionalnim ugovorom nije mi tako baš lako bilo, ali kažem, kada gostujemo, kada snimamo, mi možemo malo da šarmiramo, pa ako nešto pogrešimo, a kad prevodite knjigu nemate gde da šarmirate, samo stoji ime i prezime iza vas. Da, to je definitivno mnogo komplikovanije. Možemo li samo evo da pomenemo solidarnost filologa? Može, naravno. To sam također izmozgala u doba, ajde još uvek i u doba korone u početku, želala sam negde da zaštitim moje filologe i da stvorim neku vrstu ekonomičnosti. S obzirom da svima pored onog prvog jezika traže drugi, fluentno dobro da znaju, ja sam želela da im uštedim novac, kao i sebi naravno, ako ću da popravim neki od jezika, jer morate da ih držite u sintoniji, a to nije lako, u ritmu, zamislite četiri jezika u ritmu. To je zaista teško, ali sam smislila 10/10, verovatno me i vi pitate zašto 10/10, pa mora disciplina, kontinuitet. Ne može sad da se počne pa da se ne završi. Tako da mi držimo jedni drugima, ja u zamenu italijanski, meni engleski, nemački i za 2 godine se vidimo kod tebe sa voznim parkom, jer smo mi filolozi na kontu moje akcije uštedeli za dobar auto.
Da, ja vas čekam za 2 godine. Ono što moram da primetim na samom kraju, definitivno, jeste da ste promenili frizuru, verovatno zbog neke nove uloge koja se sprema. Tako da se nadam, ako već nije ugovorena, da je slutim. Mi smo priveli ovaj razgovor kraju. Hvala vam što ste odvojili vreme i došli ovako rano.